Evo nas sođe u Podgorici. Ćao mamika, malo da te snimim u Podgorici. Nemoj da me snimaš, samo da snimam. I evo, sada idemo u Zetu. Da jedemo lubenice. A što se dešava u Podgorici, ne znam. Tu su gusle, naravno, i moja mama, šef sa Bosfora. Ajde, mamo, sad smo ovaj... Ukreni se vam. Mama mi je šefica sa Bosfora. A što se dešava u Podgoricu? Ne znam. Naravno, fura se bembara kao i obično. Prezime Đuričić, sada idemo za Zetu. Bili smo na tretmanu kod Bojana i tamo.